molim da nam kažete šta se dešava, kako je to drvo? To je jalova jabuka. Jabuka koja ne rađa i pričaju po legendi da je ukleta, da je ovo obradiva zemlja koju kada su hteli da uklone to drvo ono, sa ove obradive zemlje, otac je sinu, odnosno sin je otcu odsekao prst. Apsolutno tačno. Tako. Čuo sam i ja isto. Hvala. Evo ga, daleko bilo drvo ukleto. Šta je s ovim drvetom? Spitam. Je znate vi šta je priča sa ovim drvetom? A? Ja sam čuo hiljadu priča. A neku nam recite, molim vas. Ha, znate šta, tu je ovaj, oni ga zovu drvo zla. Drvo zla? Da. Dobro. Ili ukljeto drvo. Znači istina je? Da, tako, tako. A šta je se dešavalo s njim? Pa, kažu da ako je neko uzao plod od tog drveta, da mu se uvek događale neke ovaj, nepredviđene stvari, neke nesreće i tako. Znači ne dirati to? Ne, to nikad. Dobro. Ne. Evo ga, to daleko bilo ukleto drvo, znači i ljudi odavde isto kažu da je to istina 100% šta se priča za njega. Hajde da čujemo. Nastavak priče o ukletom drvu. Sin odsekao ocu prst i otac sad umoto u neku maramicu, umoto prst i otišao u ambulantu u Rekovac. Pijani doktor ga pita, ona te kao šta je bilo, ona to kaže, odsekao mi sin prst, ona te, jesi muzičar? Kaže, nisam, nema veze, onda sedi tu, kaže, ja od tad nemamo. A šta je priča sa ovim drvetom? Priča je da je čudno i da ne treba sa njim da se igra, znači nikako lomljenje, pipanje, ništa, ne to čisto ovako da se sa strane gleda. Znači, ali znači, da je, postoji ipak ta legenda da je ukljeno. Legenda, niko ne znači, vekovno. Hvala. Hvala. Hvala.